Certo. Kako je realno PUBG na telefonu? Pošalj mi. Mislim da može. A šta ja da ga palim, a? Ili ti možeš? Mislim da možeš. Ne, to Ma, moraš idem ovako, boli me kurac, ajte. A šta ja da ga palim, a? Ili ti Jo, možeš? bač Mislim je. da možeš. Ne, to Ma, moraš. idem, Evo, moramo neku šta ćemo goleadu, raditi? sad vrati, dosta smo igrali ono 1-1, 0-0-1. Ništa Šta bač moramo raditi? je. Ja Ko kad s Luka, šutiram ko ti s se Lukanikom, spavam. ko s Lukanikom Evo, goleadu, neku goleadu, pa sad ne vrati, znam šta, igrali ono 1-1, ne znam šta si ti 0-0. odigrao s Lukanikom. Ništa Jo, moram. kako ne znam, Nekad nisam šutiram igrao, ti ko se s Lukanikom, spavam. ko s Lukanikom, na kraju je bilo Pa ne 5, znam 3 za kako se njega, A ali moram. jesam, bio sam ono kad niste stavili, a misliš na olimpijadu, da. Nekad šutiram igrao, ko s Lukanikom, ko s Lukanikom, na kraju je bilo 5, ne znam 3 za njega, A ali moram. jesam, Mare, bio sam ono pull kad niste screen. stavili, a misliš na Ajde, olimpijadu, ja. da. Ko s Lukanikom, ko s Lukanikom. Može. Ajde. Ko da prvi gol ovde gubi? Sad vidim, dobro. A, sad me. Vidi, vidi, vidi. Tebe zajebao. Ovo je, brate, igra sad nadmudrivanje. Nadmudrivanje čisto, brate. Šahovski potezi se ovde vuku. Sad će se ovsit, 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 ovsit. Nije sudio, dobro. Ne! A, jedi govna. Jao, kako si me zajebao. Jao, kako ću ti Volim rizik, naplatiti? volim rizik, to ti je to. Volim rizik. A? Volim rizik. A voliš? A? Ništa, pustiti mene da trčim. Pustiti mene da trčim. Idemo! Da li je moguće? Da li je moguće? Brate, ništa nisam bukvalno pritisnuo. Je. Jebem ti pezelu, jebote. Ovo mi se nikad nije desilo ovako, majke. Eto, brate, e, ali pazi, pogledaj što me drzo, brate, li kad sam htio centra, viš, ja rekao imam fore. Glede, i on centra, ovo je šut bio otprilike. Do jaja, brate. A rekao sam prvi gol, ko da taj gubi ovde? Eto, ti si dao, ti gubiš, bro. Misliš, ja? Pa, prate, ti si rekao. Da me sad da lagiš. Matori, ono, nemoj na grbu. Ja, majku ti. Majke, nema ga. Nemoj, tako, vre. Moram ostavim pljugu, jebate, ne znam gde se mi ostaje. Sajde, brate, daj neki penal. Ma da... Ajde, juri tu loptu. Da. Ne! Može, ne. A daj, što sam dva puta proigrao, bre, koji sam. Hvala. Nemoj da mi ne jebeš. Uf. Lanzini, Lanzini, ne radim kako stavljam. Ne. Ne znam. Idemo! Lepo, lepo. Lepo, lepo, Mesijana. Mada sam mislio da će se sjebimo ovde. Znači, ovde, kad sam ovo uradio, rekao, šta sad, ne možete da radim, brad, nešto.
Ovo je sada dobro ukenjalo, što je bio slobodan, znači da nije bio da si ga pokrio, ne bi znao što da radi. Pa jebi ga, išao sam pokrijem onoga. To me je sjebalo. A dobro, lep go. A, jebote, ja jedan gol. Ali onako kutlač. Vidi, vidi, vidi. Pes, bre. Jao. Ma daj, bre. Ne. Vidi ovo. Ja, brate, ovo je ona jedna od onih utakmica kad se odbija sve. Ja, zašto je ovaj vratio se? Zašto? Nije bio ofsajdom, majko mu jebe. Ne, molim? Pa, brate, paralelno igrač nije. Ovo nije ofsajd, nego faul. Brate, koji sad faul? Jebote, znači. Da li moguš da ovo faul? Šta se odešao? Brate, ne znam. Čekaj. O, brate, ovo ga je promašio, što me zjebavaš? Braše. Ja, sad će mi sad zabije golčinu, gledaj sad. Ma deću. 100%. Ma deću, bre. Oje, a pazi što je lik, znaš koliko se brzo zatračao, Mare, ovaj. Nisam imao vremena za fintu. Ko Roberto Carlos. Brate, kod dva. Evo te Roberto Carlos, šta je radio ono pesu, ne znam kom. Uf, uđi u gol, uđi u gol, majke ti ono. Samo još da to vidim, ono je bilo bi do jaja. ovo je loše, loše se otvaraju. Ne, tako, zašto njemu, dobro. A daj, bre, jebote, nameštam. Da li je moguće da ja ovo radim? Da li je moguće da ovo ne prolazi? Au. Ne! Jao bre, jedan korak više. Nema toga ništa. Ovo je tvoje. Moja? Može. Ne. Ah, šta čekam, ko djavo? Napred čovječe, to roka je ono. Moje, nije. Ti će ladno jedati. Samo da... Kada bi offset? Ubi zona, Mare, bježi. Roka. Da li je moguće za ovo vaše, jebem ti. Izvini, šta ti gledaš, bre? Ne, pojma što se gleda, ko šta gleda ovdje, i meni zbunje. A nije, nego pitam... Ne, Daniel. Daniela, brate, on kaže ubi zona. Da. Pa čujem gdje jauče taj njegov karakter. To je riba, brate. Pa čujem, ja. Ništa, brate. Aj, bači, jedin šta namješta. A? Uhu. Pogrešno sam. Kad se setim toga ja... Jao, bače, šta mi radiš? Sad čekam. Šta radi? Ništa se brda, se nešto menjam, ništa ne radiš. Te ogledam te. Jesi nešto menjam se. Molim, tranquila. Coutinho, Richarlison, ti igra, Robert Firmino. Dobro, jače zvezde, ono mnogo jače zvezde ima Argentina, nema šta. Ja
Nisam vidio broj šuteva, ali nema se. Tu smo negde. Ajde, bre, sklanjajte se iz mene. Ne vidim pola ono ekran. Uhuhu. Ne! Idemo, bre! Dobar, dobar, lep gol. Kutinjo. Bro. Kazni, kazni. Jedeš ti mene, ovo ne gleda, morate kako igra. Jebe se njemu. Ili da, je zakazna reakcija na tvoje, ili, je, ili gleda nešto drugo, da. Brate, ne znam, još gore bi bilo ako gleda nešto drugo. Bravo. Pa gledam utakmicu, ali kasni tri. A, to. A, okej, okej. Da. E, Alo, nemoj me svađaš sa saigračima. Ne znam. Ma nema tu, za to se prima gol. Jao, ove me nervira što je ispred jebate. U majku ti. Evo Argentine. Odmah da se ne stresiraš, nije ništa uradilo. Ne! Kako sam sad imao sreću. Moram da mu dam još jedan gol. A daj, brate, presečem mu loptu. Ne, Imao sam, jao bre, jao srećo, zoveš li se Dejan? Jel Dejan? Mhm. Dobro je. Još kako se zove da saznam matični, brate, i postaje trafika moja, mare. Uf. Kako sam sad ispao i kako si ovo ti mašio. Ovo je sad prekretnica na meču, veruj mi. Ovo je prekretnica sad bila. Ovo što nisi dao, matori, izvini, ali svetit ćete se. Odbit ćete se u sve, neće svetiti. Odbit ćete se u glavu. Ma jak. A, to da. Nije bio. A daj, brate, nemoj koristiš moje igrače za asistenciju. Sebe, brate. Grešku stiže, matori. Moja? Ili tvoja? A, dobro. Vidio, da, ti tamo beži od lopte, tako. Beži od lopte, brate, opas. Jo, ne. Jo, ne, seri. Moram se ispravim, brate, jo. Jo, la. Jebi ga, ti to znaš, ja to sad ti kažem, Mare, daj mi žoći da ti pokažem. Jebi ga, pogodi ga u kuk. Da. Ej, jebi ga. Ne seri da ih nema toliko. Ovo je sad opet. Nema gola, brate, treba mi aut za izmenu. Pa da, ja napravio jednu izmenu, brate, gledam. Ocrkali mi je. Ali ono što je zanimljivo, brate, gde meni sredina? Jel izvaljujete da u izmenama ja imam samo odbrombene? Jo, brate, mi je. A da, bitno je, brate. A, pazi, imam 4 RB, a crko mi je levi bek. Imaš samo Filipe Luisa, levog beka. Pa znam, ali ono, matur. Moram.
Pa to, pa samo mislim da ću da uradim, brate. Samo da vidimo. On da li da menjam desnog beka ili da menjam stopera? Ajde, menit ću stopera. Hoćemo li, maturi? Pa čekaj, bre. Namjerno mi ovo radi, namjerno mi radi. A, fuck, zajedno se. Da, ako pogledaš stream, vidit ću da namjerno radi. Ajde, nekak nešto da uradiš da te kazni Konami. Što si menjao, brate, više od 3 izmene. Mamuti, jebe. Sad moram imati te funje, jebi ga, ne znam za drugo. Da centriram ne mogu, ovi svi niski moji. Offset. Da, napoli, ej, ali pazi, lik krene da utrčava, ja tamo da centriram, krene da se povlači. Pa da. Majko moja. Uf, dobro je dodao. Uvao se bori ovaj, brate, bravo. Au, brate, gde on nađe? Ne, gde se zaleće, brate? Koji une, brate? Moja. Ja. E, 85. Tako. To. Gerbik. A jebe, u tom trenutku nisam uopšte mogao da... Ne njemu, ao, šta radim, brate. Ofsid. Ajde, produži nešto 5 minuta, molim te, sudija, brate. Jebote, koliko je ofsid dao, pičku mate. Misliš? Ne. Tako je, bre, kupi. Dva ladno, jebote, ladno se pogodio. Pa, vrati, nije on hranio sudiju za džabe, vrati. Kraj. Ja. Jebote, znači, nevjerovatno. Bravo. Svaka čast. Slike, molim te. E, Borna, šta ti kažem, jebik. Znaš kako sam se ja osjećao kad sam izgubio protiv ovoga. A ne, ali što je način fora, možda sam i šutnuo, pogled. Ja nema šanse da je toliko bio oštar centar. E, snimi ti sad, važi. Ma ne mogu da snimim. A ne možeš, dokur sam. A da. Ja sam izašao, brate, ništa, nemaj se. Pa mislim, brate, mogu da slikam telefonom jedino. Ma, okej, možda napišem i sam izgubili sad. A da, realno, brate. Šta? Pa Mare može da slika, on streama. Aha. Ne, znači. Zato što mi... Pa ne znam. Pa jok, samo ovu, bre. A, samo ovu prvu. Ma da. E, pa ljudi, mislim, Borna, da ćemo sad teško, ono. Da. Pa ništa, dobijamo okci. Dobar duel. Da, dobar duel. E, a kažem ti, ove dekatrone baksuzno je dobiti prvu to na 2 ispad. Nikad god smo dobili, izgubili smo, brate, ukup. Jasno, jebote. Od sad ćemo gubiti ovu. Vidjet ćemo, brate, vidjet ćemo. Da ne bude izgubimo... Sad vam se vratilo, znači. Šta mi Filip šalje, šta je bravo? A, Filip je sliko, kakav car. Kako je sad, on kući došao, ne razumijem. Ma on je ovde, jebote, viš da je na Discord. Znam, ali kako mogu da slika, poslao mi screenshot naše tekme.
Pa brate, mogu da slikam. Ali ona mobilom da slikate tako. Pa radi o print screen. Mogu sam i ja da slikam. Ali nije o print screen, ovo je baš ono SS, nije ono kao, znaš. Pa SS, čekaj, SS, radio je print screen, brate, tri prsta, šta, kako ti nije jasno? Ne, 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 ali čekaj, on je gledao na, preko mobilnog je gledao, šta? A da, preko mobilnog je gledao stream, kod Mareta. A kod Mareta, aha, okej, okej. A, verovatno. Ništa, momci. A, jel? Važi, Danielko, ajde, svaka čast, momci, čestitam, ajde, navijam za vas. Pa za koga?